Ja mislim da je najvažnije da se nauči da se beru pečurke, ali da znaš da razlikuješ otrovne i ove jestive. Jer ako bereš otrovne, onda ćeš da, mislim, da se otruješ. A ako znaš ove jestive da biraš, možda čak i da se najedeš, možda da zaradiš od toga. Mislim, to branje pečurke, to je metafora celog života. Ako ne znate da berete dobre pečurke, onda vam je najbolje da učite norveški, recimo, i to vam je najbolja perspektiva. Pošto da izađe neki profesor norveškog jednog dana i da ugasi svetlo.